Što se tiče ostalih objekata, to je objekat C, kako ga nazivaju, ili mi ga nazivamo Nova škola, to je ovaj deo gde je naša školska medijateka, kabinet za likovno, trpezarije i produženi boravak. Radovi su tamo negde oko 50% takođe završeni. Trenutno se postavljaju pločice, prozori su postavljeni, krovna konstrukcija je zamenjena. To i nije bilo u glavnom projektu, međutim, zbog stanja krovne konstrukcije zamenjen je i krov na tom novom objektu. Radovi će biti tamo završeni isto u roku od mesec dana. Najveći problem u budućim radovima će nam predstavljati ova naša stara cisterna za naftu, za ložulje koja je bila. U postupku je raspisivanje javne nabavke za uklanjanje te cisterne. Ona prvo mora ekološki da bude obrađena, da ne bi bilo ispuštanja otrovnih isparenja i otrovnih tečnosti u zemlju. Kasnije će biti uklonjena i krenut ćemo posle toga i sa sređivanjem dvorišta, čim vremenski uslovi to dozvole. A naravno, još jedan objekat, fiskulturna sala sa svlačionicama, ona se još uvek ne radi, nismo imali prostora gde da odložimo naš nameštaj, ipak je ovo 3800 kvadrata, nije postojalo mesto gde bi mogli da smestimo sve te stvari i upravo zbog toga je i produžen rok da bi mogli naknadno da završimo i fiskulturnu salu.